Ćao, moje ime je Sreten Krstić, a vi gledate Judocast. Darko, dobrodošao, sretno badnje veče i sutrašnji Božić kao i ostalim našem pravoslavnom svijetu koji nas prati. Hvala takođe. Darko, kako si? Malo pre smo pričali pre početka, umorno, trenira se, naporno je, nema kraja sezona, evo, počinje olimpijska godina, već Portugal kreće krajem januara, tako da zakuktavamo se polako. Nije se ni prestajalo s treninzima, iskreno, ali umorno kao i uvek, ali s Božju pomoć osjećam se zdravo i to je najbitnije. Kad smo već kod Božje pomoći, juče kad smo se čuli dogovarali ovaj današnji miting, spomenuo da ćeš odmah nakon crkve i nakon liturgije da dođeš ovdje samo da pričamo za emisiju, pa reci mi koliko ti ta duhovna energija pored, znamo svi da je fizička podjednako važna kao i psihička snaga, pa čak si u jednoj emisiji pričao o tome, pa ako možeš da ponoviš za gledalce. Pa ja se stvarno trudim se da moju veru stvarno održavam i dižem je na veći nivo, trudim se, idem stalno u crkvu, molim se, nisam ni najzadovoljniji s tobom sa te strane, ali trudim se, evo sad sam sa liturgije, večera su 12 uveče liturgija, sutra je Božić, tako da ja da poželim svim gledalcima srećan Božić, jer oni će to sutra da gledaju Hristos. Tako. Kažem, vjerovatno i osjetiš tu neku snagu, pogotovo kada su ti neki teški trenuci, da ima ta neka duhovna energija koja te pokreće i gura dalje. Mi smo pojedinačan sport, sami smo za sebe i na takmičenju smo tu ja, treneri, nema nikog i onda taj neki kontakt s Bogom iskreno osjećam konstantno i stvarno se trudim da on bude što jači. Spomenuo si da ti je majka Ruskinja, je li tako? Pa jeste, da, ja sam polorus, majka mi iz Rusije. Da mi reci, da li ima neke razlike između nas i Rusa, pošto mi smo srodan smo narod. Ja sam dosta baš bio u Rusiji kao mali, tamo sam se dosta pripremao i što se tiče nekog tog rada i neke radne etike, to sam najviše tamo naučio. Najviše, ja sam tamo kao klinac tokom letnjeg raspusta, kad se završi škola, pravac Rusija i tamo dva meseca budem na kampu i treniram s Rusima. Pa kulturološke razlike mislim da ima. Nismo baš naisti, ima sličnosti dosta, ali mislim da ima i dosta razlike. Malo smo drugačiji. Ne znam, ja volim taj istočni svet, iskreno stvarno volim Rusiju, zato što mi je majka, zato što sam dosta odrastao tamo, verovatno, ali ne znam, sviđa mi se sve što je tamo i mnogo sam naučio od ljudi tamo. Evo, ovom prilikom da pozdravim školu borbe Olim, gde sam stvarno proveo najlepše trenutke u detinjstvu tamo na kampu po 2 meseca. Fenomenalno je bilo tamo. Naravno, Olim pozdravljam ovom prilikom i nadamo se da ćemo se i sa njima družiti u narednim epizodama podcasta. Kažu, kad si zadnji put bio u Rusiji? Nisam bio dugo, obaveze, treninzi ne dozvoljavaju. Ja bih stvarno voleo bi da odem, imam familiju tamo, ali nisam bio, mislim, od 2019. sam bio, eto, već 4 godine, već nisam bio i baš mi je krivo. I sad i ova situacija oko rata, pa je i zbog toga malo nezgodno, tako da bit će prilike. Pa nadamo se da će smiriti uskoro i ta situacija, da, mislim, svakako tamo je judo možda i najjače na svijetu, Rusiji, jer znamo svi, pored Japana sigurno Rusija i Gruzija, Francuska, da imaju najjače škole. Baš na tu temu, ja sam gledao neki njihov momak isto slično kao što si ti sad započeo, prije 2-3 godine čini mi se da sam gledao i da su oni imali podcaste sa borcima i to sam tad gledao, ima 2-3 godine. Bili su Inao Tasojev koji je tad izlazio iz juniora, bilo je Boža Luri, bilo je dobrih boraca, Musa Moguškov. Mislim, dosta sam učio iz tih podcasta što sam slušao od boraca, tako da lepa stvar što radiš ovo. Hvala, ali svakako cilj mi je da ispromovišemo generalno sport koji ja smatram da je najljepši sport judo i za razvoj djece i također i za odrasle. Borilački sport daje mnogo benefita kako i sad kažem kod klinaca tako i kod odraslih. I cilj mi je da se pročuje kako i za tebe, tako i za ostale naše velike šampione. Mislim da malo medijskog prostora se daje
generalno našem sportu, a i još manje vama kao ljudima i borcima. Pa dobro, nisam baš Služite generalno više pažnje da se čuje za vas. fudbal, ali ja možda nisam baš najobjektivniji, ali subjektivno po meni je judo stvarno sport broj 1. Što se tiče svega, zdravlje nacije, mislim da je, zbog toga mi je drago što je ova Liga šampiona bila u Beogradu. Ako je 10 dečaka malih zbog toga krenulo na judo, mislim da je to veliki uspeh, ne samo za judo, nego već za Srbiju. A svakako, to je moje naredno pitanje. Liga šampiona, judo, Beograd, kultna arena, svi znamo, evo, pratimo sad i aktuelno oko košarke, Zvijezda i Partizan derbi, vidjeli smo svi onakvu atmosferu. I možemo reći, pošto bio sam i lično tamo, koliko je bilo 90.000, čini mi se, navijača na tribinama. Ljudi je bilo. Što nije uopšte malo. Bio sam i prethodne godine bio sam, mogu reći, u Zagreb do finalnog bloka, nikoga nije bilo. Znači, ništa se ne čuje. Čujem trenera, čujem sudiju, sve čujem oko sebe. Da nije bilo to kampa, možda bi bilo djece na tribinama, ali ne sigurno u onolikom broju, dok u Beogradu onakva atmosfera na tribinama, ja onako nisam nešto zapamtio na takmičenju. Dobro, ekipna takmičenja su stvarno posebne. Nose neku drugu energiju, manju važnost, ali neku jaču energiju i uvek su posjećenija. I kod nas državno prvenstvo bude posjećeno, nekako više ljudi dođe da gleda ligu. Ove godine isto na ligi bilo u 9 ujutru krcate šumice. Nekako ljude privlači taj ekipni meč, osjeti se ta emocija, ali svakako ja nisam očekivao da će bude toliko ljudi. Bila je stvarno sjajna atmosfera, od jutra stvarno fantastično. Svakako zasluge i pohvale za Judo Savez Srbije, kao i za Crvenu zvijezdu, bilo klub Crvena zvijezda, koji su uzeli organizaciju na sebe, i svaka čast što su bile karte besplatne za sve. Mislim, dosta klubova iz Republike Srpske je bilo, odakle ja dolazim, i svih krajeva Srbije je bilo, što je bilo sigurno praznik za sve ljubitelje i takmičare. Jeste, stvarno, što kažem, neverovatno što je bilo toliko ljudi i stvarno mislim da je to neverovatna stvar za judo, jer kad sam uzeo evropsku, mislim, bilo je baš propraćeno, kad sam uzeo evropsku medalju nije se toliko propratilo kao, na primjer, ova Liga šampiona, zaustavljali su me ljudi na ulici, videli smo, bili smo u areni, gledali smo, svaka čast, fantastično, tako da velika stvar stvarno. Pogotovo od ljudi koji nisu iz svijeta juda, koji ne prate, mislim, judo prati koji trenira, ja rijetko koga da znam da se nije bavi, da nikad nije kimono obukao i da zna nešto o judu. To je malo specifično za sport naš. Kogod je obukao kimono, iz mog iskustva, kogod je malo probao i obukao kimono, postane veliki zaljubljenik. Jako judo uđe u krv i stvarno ima dobru, zdravu fan bazu. Jeste. Ajde sad da prođemo malo takmičenje. Znači, prvi meč je bio sa Miljanom Raduljem. Tu je onako dosta tvrd meč bio, što je ujutru i prvi meč, ali dobro ste se krpili ti i Miljan. Miljan je strašan borac, stvarno. Mislim, to je, mi treniramo zajedno, ja i Miljan dosta puta treniramo zajedno, pogotovo petkom, utorkom u Šumicama se okupljamo, on trenira u Radničkom s Kukoljem, ja stalno dolazim tamo, treniramo i dobro se poznajemo, stvarno, i Miljan je odličan borac, tu borbu desnije izgradio stvarno vrhunski, on je pre tipa 2 meseca pobedio i Tota Kristijana na ligi nekoj, tako da Miljan stvarno stasao u preozbiljnog borca, bilo je teško, bilo je napeto, bilo je gusto, na kraju head diving, hvala Bogu, povedio sam. Nova pravila. Vidjelo se da se dosta dobro poznajete. Jeste, da. To je bila baš onako prava i muška borba. Koliko njemu godina? 19 godina čini mi se. Jeste, još uvijek on ima još 1 godinu juniora i stvarno, ja lično njega očekujem dosta. Mislim da će sigurno da je on, ko još ima u toj generaciji, on, Bulaja, čini mi se da je on tu negdje. Ima i Vandić i on je ispod. Jeste. Znači ima dosta materijala da naslijedi. Eto, ti sad tu zalijećeš se, Kukolj, Majdov su još uvijek u svom tom nekom piku
i nadamo se da momci nastavljaju u istom ritmu kao i vi sa rezultatima. A genetski nekako mi smo izgleda da ti tu 90-ku nekako stvoreni kao ne znam, kao Gruzici, oni su dobri tu, pa i mi genetski naši najbolji borci izgleda imaju 90 kila. I sigurno po meni najljepša kategorija za gledanje, pravo onako muška tuča bude. Jeste i najjača kategorija i stvarno tu pravimo rezultate što je neverovatno. Jeste. Sljedeći meč iz kluba Fighter, doživio si tu neku malu rasihotinu, gdje ti pola glave je bilo zamotano, ali čini se Daši Baraj neki da je bio, jel tako, čišćenje, Dejaši. Pa, on sigurno, mislim, ja sam tako gledao da on sigurno nije borac koji je trenutno, mislim, ja nisam trenutno u piku, ali on je baš u zalasku karijere, stariji je borac i znao sam da će dužina meča da mi odgovara. On video se da traži kontakt neki, da se nešto desi, diže tu prednju učimatu neke kosti. Izbegavao sam, taman kad se umorio, kad je bilo to je to, pukla mi arkada i onda su me krpjeli tamo, taman se on odmorio i onda sam morao malo opet da ga umaram. Pošto ja sam zadobio povredu zgloba, imao sam meč sa Došinom 2 nedelje ranije i dalje me muči malo taj zglob i nisam mogao da bacam tehnike na napred, ništa. I onda bukvalno sam prvi kontakt video kad se prebacio u levi gard da stoji za taj Dejaši Baraj. I bilo mi u glavi sačekaj malo, učuti se da se još malo umori i kad bude bio malo sporiji da ga pogodim. I tako se i desilo. Vidjelo se svakako da je karijera njegova na zalasku i da dosta slabim intenzitetom trenira, ali nema šta, iskustvo je na njegovoj strani i sva ta snaga, mislim, stariji koliko, 30 nešto godina. Jačaj kost, jači mišić, tu nema šta, ali... Gledao sam meč, ja sam delovo iskusniji u tom meču, iskreno, nisam mu dozvolio promil šanse da se išta desi. Nema šta, ti si držao koncept cijelo vrijeme u meču i nakon bacanja Sala, ja mislim da je eksplodiralo sve. Jeste. To me i služi domaća arena uvek i kada u Bersiju, kad se Francuzi bore, Sala eksplodira, tako da to je prednost. Zapravo da sad treći meč protiv PSG-a na papiru, mjesec dana ranije sigurno već da su osvojili i da su podigli taj pehar i zlatne medalje oko vrata. Prvi meč otvaraš ti protiv francuskog reprezentativca. Borim se s Matijom, on je 5. na svetskom rang listi, mislim, sad, ko poznaje judo zna ko je dvostruki osvajač srebrne medalje na Mastersu, preozbiljan borac, mnogo smo se puta ja i on borili po kampovima, ja i on smo generacije, inače 99. i nikad se nismo sastali do ovo, znači, mislim da smo se takmičili na preko 34 takmičenja i nikad nas nije spojio žreb. Ili ja budem medalja, ili on bude medalja i nikad se nismo sastali, evo sada, kad je on istasao i malo je bolji. I opet taj head diving, Sevan Agemi je ušao jako brzi levi, ali se nabu na glavu, ali to niko nije vidio u sali, niko nije očekivao da će da bude, ali hvala Bogu, krenulo je dobro po naš tim, energično, mi smo se posle smeli, ja sam se radovao toj pobjedi head divingu, pričali smo da tome ne treba da se raduje jer je onako antisportski, ja pošto to objašnjam, ja se nisam radovao, nego sam se trudio da motivišem ekipu, što se posle ispalo, baš kao što sam i rekao, 2 Španca su odradili nevjerojatan posao. Što se tiče pojačanja, mislim da Španci, da je svjetsko bilo taj dan, da bi ljudi bili 100% medalja. I Jorge Cano i Alberto, nema šta, momci su odradili takmičenje zvjerski. Jeste, bila je stvarno ludačka energija i sa njihove i sa naše strane i to se osetilo i stvarno su odradili, što ti kažeš da je bilo svetsko prvenstvo taj dan, ne znam ko bi ih pobedio. Gaitero koji je mogao da se bije ceo dan i Jorge koji je onako lagan bio na strunjači, delovalo je kao da niko ne može ga pomeriti, to je strašno. On se borio i sa Lašom i sa onim Uzbekom, kako se zove, ne znam, ali mislim da je on drugi na svetskom rang listi, biti šampion sveta. Jeste bio. Nije mogo da ga pomeri čovjek, tako da stvarno je bilo neverovatno. I Jorgeo Uranage nad legendom ovog sporta i kategorije, to je bilo
nas prepričava i vidimo, i danas se šeruje i dalje. Pa samo to bacanje da vidiš pa je nevjerovatno, a onda kad ide priča iza toga koga je bacio tako, ko je uopšte Lašev, ko malo prati judo zna da je to možda po meni najveći gruzijski borac trenutno. Sigurno. Malo priča kakve rezultate napravio. 3 olimpijske medalje. Ove godine, prošle olimpijadu, onaj meč sa onom, to je bilo na grani da pobedi takav borac i onako da padne stvarno neverovatno. Bajkovita priča, iskreno. Slažem se. Ostavio bih ovu dalje priču o pojačanju i toj simbiozi sa Špancima. Dogovorio sam već sa kolegama iz OGK da ćemo snimati narednim danima narednu epizodu, pa bih sa njima više i sa trenerima oko toga. Finale, znači puna šaka. OGK piše istoriju od outsidera do korak do zlatne medalje. Tu nisi imao priliku da se boriš, ali ajde možemo iskomentarisati. Filip Đinović je otvorio prvi meč, je li tako? Jeste. Sjajno je Đinović odradio meč. Ja iskreno ga pratim, ja i on smo klubski drugari, pratim ga već godinama i nikad nisam vidio da on tako zrelo odradi meč. Dešavalo se da on baca i svašta nešto, ali da tako zrelo bacim prvi napad, da uđe onako agresivno i da se instant preorijentiše na odbranu, da odradi onako defanzivno, dobro, pametno. Nije ga ugrozio Grk posle prvog poena. Pobeda se nije dovodila u pitanje posle prvog Vazarija, tako da stvarno mene je oduševio. Gledao sam sa strane i rekao, svaka čast viće. Nema šta, fight IQ je bio u tom momentu na vrhunskom nivou, to skidamo kako Filipu. Jeste, da. Lako je to, ima veliki pritisak, iskreno. Mi smo znali da ako on pobedi, da mi moramo da pobedimo. I bio je veliki, ja sam se šalio sa njim u sali za zagrevanje, Fićo, sve na tebi, od tebe sve zavisi i stvarno ispoštovao. Da, to se je vidjelo, čak imam ja neke snimke jer sam bio sa ove druge strane gdje se vidjelo i vaše radovanje i bodrenje da kažem i sa tribina i od vas klubskih drugova koji ste se takmičili u narednim mečevima. Vidjela se i osjetila se ta energija i mislim da je taj dan da je bio baš totalno. Krene tako, kad se pobedi Fajtor, prošlogodišnji šampion i Pariz, nekako u finalu, kao da nismo mogli da izgubimo. Ja sam imao taj osjećaj, ne znam. Pogotovo sam bio, jer da je 2-2 ja bi odlučivao. Ja ne znam šta bi trebalo da se desi da ja izgubim taj meč. Pred punom arenom, ne znam. Ne bi mogao sebi to da oprostim i mislim da ne bi mogao da izgubim taj meč nikako. Tako da osjetila se ta energija kod svakog i niko, isto kao što sam ja razmišljao, isto tako je cela ekipa razmišljala i 3-0 kraj. Sigurno ove godine i u globalu da pričamo najljepša sportska priča, jer budžeti su generalno i kod nas i kod vas takvi kakvi jesu, generalno i za sport, pogotovo za borilački sport i judo. I da dovedete takva pojačanja, mi smo između sebe pričali, kolege i ja, Španci su 100% došli za kartu, za smještaj i za ručak i možda ako je ostalo nešto za dnevnice da im se isplati, ali eto, tu je zlato i to je možda i najljepša pobjeda, da se pobjede, da kažem, i milionski klubovi, tu prvi PSG, a također i favorit je bila i Crvena zvijezda koju čestitam ovom prilikom na osvojenoj bronzi. Trenutno šampiona Evrope 81-90, Grandu prvaka sveta preko, tako da i Zvezda je bila opasan tim sastavljen. Eto, imali smo mali peh sa Turčinom za finale borbi, ali eto što je, to je judo sport, jedna mala greška i sitnica i ode sve, nema povratka nazad. Jeste. Dobro, to smo prošli, kako ste proslavili medalju? Pa, izašlo se malo u Beogradu, iskreno da budem. Mislim, ništa puno, onako. Bili smo posle na nekom ručku, malo sa Špancima, proveli ih po gradu. Bili smo tu do galerije, malo do botege i ništa specijalno. Kako im se svidio Beograd?
Sviđa im se Beograd, najavili su novi dolazak uskoro i da treniraju malo s nama jer nisu imali prilike, a i stvarno im se dopalo sve ovde. Odlično, jer nema šta to kada se poveže jednom, to ostaje za cijeli život. Kako ste došli do Španaca? Ko je bio veza? Pa, pričali smo, Toma je pričao sa Dišketom i trenerom iz Nemačke i nekako su došli do kontakta i onda smo mi otišli u Malagu na kamp, gde sam bio prvi turnir pa kamp i ostali smo tamo na kampu i onda smo pričali s Gajterom i bili smo u fazonu, pošto su nas u 73 smo tražili neke druge borce, oni su zbog ovog turnira što je bio dole, su nas odbijali i onda smo pričali sa Gajterom kao da li ima nekog da nam preporuči. On nam je rekao kao imam kao odličnog sparing partnera Jorgea, kao on je bio prvi na Grand Prix u Zagrebu i onda smo tu bukvalno imali dogovor u sali. U sali je bio dogovor, u redu je. Jorge se oduševio, pošto smo mi njemu, Toma mu iskreno rekao, evo tebi nudimo, nemamo više, nudimo ti isto kao i Gajteru. Gajteru je mnogo veće ime od njega, on se oduševio time što, vidio je da je iskrena priča, da nije ništa, i eto, tako. Na kraju srce i glava osvaja zlata. Upravo. Svakako to sad hoću da se nadovežemo na Španiju i osvojenu zlatnu medalju. To je bio oktobar, je li tako? U oktobru, da. Kako je proteklo takmičenje? Imao se dobre u kategoriji? Iskreno, cela godina je onako išla gore, mislim više ka dole nego ka gore, jer sam prošlu godinu završio s povredom, pukao mi je mišić i onda nikako nismo mogli da se uhodnemo, da se ušetamo i za tu Malagu smo se odlučili jer je idealan period od evropskog prvenstva, mislim tako mi tempiramo formu, idealan mi je period bio taj turnir kamp pa evropsko prvenstvo. Turnir je niže kvaliteta, nije Grand Slam Grand Prix, to je bio cilj da se odradi više mečeva, da se nabije samopouzdanje. Nisam imao nekih većih problema na turniru, stvarno. Školski sam radio mečeve, mislim da sam svaki završio u 4 minuta, ili mislim da sam možda samo jedan sa Ekvatom sam imao u zlatnom bodu. Sve ostalo sam završavao bacanjima, bilo je i nekih atraktivnih bacanja, tako da sve se završilo po planu i kamp je bio određen dobro, sačuvali smo se od povrede, tako da u Španiji je sve bilo sjajno. Što se tiče kampa, kako je na kampu bilo proteklo, su bila neka veća imena s kim si trenirao tamo? Na kampovima uvek, na tim OTC kampovima su uvek, mi se svi borci, sad da kažem iz top 50, top 30, top 50, svi se znamo i svi smo se uglavnom borili. Retko ko ima ih boraca koji ne dolaze, ali uglavnom svi dolaze na te OTC-ove i borimo se tamo. Dobro se poznajemo i uvek bude, mislim, to su sve sjajni momci, iskreno, sportisti i veliki šampioni. I uvek bude dobra tučnjava i to se jedva preživi, iskreno ti kažem. To je, ako vratiš živu glavu kući, super. S kim ti je bilo najteže, generalno, kroz kampove da se boriš? Ko je najnezgodniji? Pa eto, izdvojit ću ovog Italijana što mi ne prija, Parlatija. Eto, on mi je onako i najnezgodniji na kampovima, ispostavilo se da ove godine me spojio žreb na njega i na evropskom i na svetskom i nisam se baš dobro probao. Tipično meni ne odgovara kao borac, takvih boraca ne postoji, stoji jako drugačije od ostalih i ne prija mi taj njegov judo i to sam i na kampovima znao, spremali smo se ja i Toma za njega, ali nisam uspeo to da na takmičenju da plasiram. Čini mi se da ste ti Parlati i pri juniorima i u kadetima da ste se borili, tako? On se borio, mislim, sa Majdom, on je 98. godište, ali on je radio 81. Jeste, to sam tako. Ti si radio sa Lašom? Ja i Laša smo se borili 4 puta Kako je bilo sa Lašom u mlađim danima? Jedna zanimljiva anegdota, mislim, mi tad nismo znali za njega, on je godinu dana mlađi, druga godina juniora Berlin.
ja sa ove strane dolazim u finale, a s druge strane dolazi neki Gruzijac kog prvi put vidim. Znači, ne znamo, ali znamo da je iz Gruzije i da je dobar, verovatno, i vidimo da je lagan. I sad, kako smo gledali onaj judo base, vidimo da je takmičenje pre toga bio 81, da je bio u San Petersburgu valjda treći, a da su prvo i drugo mesto bili Tato Grigalašvili i Luka Majsuradze. I znači, prešao je u 90, jer ovde nema prostora, u 90 su tanki i ajde da proba u 90 da se bori. I ulazimo ja i on u meč i on, klasično njegovo ne očekuješ, on se tako brzo zalepi za tebe da je to neverovatno, to nema nijedan borac na svetu. Skoči, uhvati gard, baci me, ja obrišem petama plafon, ustajem, sudija dao mate, ne računa se. Baci me desnu košigu rumu. Ja rekao, dobro je, preživao sam, sad ću, a još ja taj cijel dan sam bio u elementu, znači ušao sam na najjačem juniorskom turniru sam ušao u finale, znači stvarno sam bio dobar taj dan. Sledeći gard isto skoči, zalepi se, cimne me desnu košigu rumu, uđe levi uki goši, identična situacija. Ja padam i sad onako izlazim iz meča i trener ljut na mene, vidno kao zadovoljio si se finalom, džabu, ja ne znam kako da mu objasnim da ja ne znam tačno šta se desilo, da nisam doživao nikad takvu eksplozivnost, takvu snagu i da je stvarno neverovatno borac kojim sam se borio. Sticajem okolnosti, te godine on postaje na Bahajima juniorski šampion sveta i kroz 2 godine postaje seniorski olimpijski šampion. Tako da imali smo na Bahajima smo se borili u polufinalu i isto sam izgubio, tako da nisam baš najbolje prolazio sa BK-orijom, ali nadam se. Kako je bilo na Bahamima? Kako je iskustvo? Pa, obići, pošto manje više od nas u letovi nazad kući. To je jedna od retkih destinacija, probao sam ceo svet, jedna od retkih destinacija gde sam posle takmičenja imao 2 dana sam ostao na Bahamima. I stvarno, neverovatno mesto, iskreno, to ostrvo Paradis je stvarno čovek da doživi onako nešto, neka vanserijska lepota, izlaziš iz hotela, pored tebe plivaju ajkule, tako da doživlje je bio baš, ali bio sam 5. tat, pa onako ni ne volim baš najradije da... Medalja je bila blizu. Da, pa, 5. mesto je uvek najgore. Jeste. Bolje odmah ispast imaš onda obilast nego ovako patice i na kraju repesaš. Evo, dan ni zašto. Drvena medalja. Drvena, baš tako. Za sebe kažeš da si najveći radnik i da nisi baš najtalentovaniji, ali eto, rezultati se nižu. Tu je i srebro sa Evropskog prvenstva u Sofiji 2022. Je li tako? Nisam godinu omašio. Stvarno, to je bio prelazak iz juniora u senjore, je li tako? Seniorsko evropsko prvenstvo i odmah medalje. Odmah medalja, stvarno, lijepo postolje je bilo, tad je Luka uzeo zlato. Jeste, dobro. Na kraju bilo Vazar i na kraju da je neki bio Osaj Komi, neki zahvat bio dole, čini se, ali tako? Probao sam sve, evo ništa na kraju. Bilo je nešto 10 sekundi do kraja, pa sam probao da bacim nešto, pa sam ostao u zahvatu. Jesu stvarno Gruzici onoliko jaki kako vidimo mi pored malih ekrana i preko streamova? Meni izgleda ne leže trenutno, ali nemaš gde da ih uhvatiš, oni se bore između sebe. Ja iskreno volim po tim kampovima da osetim borce i onda i znam kako da se borim s njima. Nekako razvijem tu strategiju, osetim pozicije u kojima bi možda to izbegao. S njih nemaš gde da uhvatiš, nemaš gde, ne idu po OTC-evima, oni imaju svoje kampove tamo, između sebe se bore. Tako da nisam se borio s njima na kampovima, na takmičenjima sam loše prolazio. Tako da jaki su, ne bi pobeđivali da nisu jaki. Meni su fascinantni, ne znam jesi li ispratili, vjerovatno jesi, njihova tradicionalna kimona bez rukava, samo reveri, ispred crkve, što se tuku, to je meni ekstra, to volim da posjetim i da gledam uživo. Vidim Beka, legenda sporta i kategorije 90 kg, ide tamo, tuče se s njima, to je prejako nešto. Da, Beka je stvarno strašan borac. To dosta govori o judu koliko je težak sport i pogotovo ta velika takmičenja koliko su drugačija priča od svega ostalog.
A taj njihov sport, mislim da su im čak zabranili, ne znam da im je dozvoljeno da se takmiče. Mislim da je IGF uveo neka pravila i da ne smiju da se takmiče po tim takmičenjima, da i onda dobiju suspenziju. Mislim da je Tušešvili dobio suspenziju. Jeste. Ali tradicija, šta ćeš. Mislim, mala nacija i to njima... Bio je prvo. Idemo dalje, znači, što se tiče treninga, ispratim storije, non stop su u sali, dižeš i tegove i kimonos. Koliko puta dnevno treniraš? Treniram svaki dan 2 puta dnevno. Svaki dan se trenira 2 puta dnevno, ujutru. Zavisi od perioda sezone, sad sam završio da kažem, bazični deo priprema, bio sam svaki dan i ujutru i uveče teretana. Ujutru baš trčanje, atletske vežbe, olimpijsko dizanje, uveče više neke judo vežbe za snagu, ali sad kreće period gde se fokusiramo isključivo samo na judo, ujutru se radi judo 2 sata, 2 i kusur, zavisi koliko. Zavisi šta trener Tomić odluči, uveče su sparinzi, borbe ili isto neki judo, ali ili utorak, četvrtak ubacim neku tonizaciju, čisto prevencija od povreda, ali svaki dan 2 puta dnevno. Kako te zdravlje služi, povrede, nemaš? Hvala Bogu, do sad u karijeri stvarno nisam imao neke veće povrede, da kažem sad nešto da je za operaciju ili tako nešto, ali konstantno težak je kontaktni sport, bacanje i od prošle godine ta povreda mišića me malo presekla kad sam povredio, ovaj mišić mi je pukao pred svetsko prvenstvo i onda imao sam tu neku pauzu od mesec dana i onda tačno nikako nisam mogao da se uklopim mišić pa me malo rame, ali sad sam zdrav, hvala Bogu i mislim da će ova sezona da bude dosta bolje od prošle. 2 medalje zlatne, svi za tebe u par mjeseci, Malaga i Beograd. Da li je diglo samopouzdanje? Vraćaš li se sad? Ide i Portugal sad za 3 sedmice, je li tako? Blizu primaklo se sad sve. Ne znam, ja uvek imao samopouzdanje. Stvarno verujem u sebe da sam kvalitet, da sam u vrhu, da bi se reklo, mlad sam i čvrsto verujem da ću to svima da pokažem. Mislim, nije mi cilj da to bude jedan bljesak, stvarno imam cilj za sebe da to bude dosta Grand Slam, Grand Prix medalje, to je neki moj cilj, da se popnem što više na svetskoj rang listi i da pokažem svima sve ono čime se ja svaki dan bavim, svo moje odricanje, sav taj trening da se naplati. Čvrsto verujem u to i uz Božju pomoć mislim da će tako i biti. Prošle godine je 5. bio u Portugalu, medalja izmakla. Ove godine, pored Portugala, ideš u Pariz? Ne, radit ćemo Baku, to je 2 nedelje posle. Radi se Baku, Portugal pa Baku, dalje ne znam, slagaću te, jeste, prošle godine sam bio 5, imao sam jako naporno četvrtfinale. Mislim da sam se tu ko Zlatan Boj je trajao 7-8 minuta. Tako nešto je bilo. Ne znam koliko je to na sat. Preko 25 minuta da je trajao meč, tako da i tu isključio sam se, nisam mogao dalje da se vratim uopšte u takmičenje. Toliko je bio baš jedan vanserijski napor. Nije trebalo da se desi tako, mislim da je prvi minut Zlatnog boda mi je sudija prekinuo čistu polugu, mislim da bi to onda skroz drugačije izgledalo, ali tako je kako je i bit će bolje. Ove godine nadamo se medalja i sa Grand Prix, da to bude i prva medalja. Jeste, nadam se ove godine da će da bude dosta bolje i da ću da pružim bolje nastupe nego prošle godine. To je čini se 28. januara da se boriš ti, to je nedelja, tad je meni rođendan, pa da me obraduješ za rođendan sa nekim zlatom. Eto, čujemo se 28. u nedelju uveče. Može. Sve je dogovoreno da snimimo nešto brzinski za kanal i da pozdravimo pratioce znači, ajde, najavu smo prošli, znači Baku je sljedeći, pripreme teku dobro?
kažem, hvala Bogu, zdrav sam trenutno. Ta šaka me i dalje malo muči što je bilo s ligi, ali vežbam je i mislim da je dosta bolje. Kad je flasterišem, ne previše problema ni u judu, tako da bit će sve dobro. Bilo je ovdje pitanja pratioca o tvom početku. Znači, to su vjerovatno dosta mlađi takmičari, pa ako možeš, ako se sjećaš svojih početaka, da ispričaš kako je to bilo. Svega se sećam iskreno. Krenuo sam u malom klubu tu na Slavi gore, Hrabro srce. Totalno netakmičarski klub. Iz mog ugla čini mi se da mi je to pomoglo. Jer ja sam kao kadet krenuo, tu sad kao državno prvenstvo, kao mlađi, što nisam ni takmičio, mislim da sam imao kao stari pionir državnu medalju, ali to u klubu nisu toliko ozbiljno shvatili, iako sam ja shvatao judo ozbiljno, iskreno. Trudio sam se, već tad je ta neka konekcija kluba i to kluba u Rusiji bila, pa sam ja išao tamo, video kako oni treniraju, da su to šampioni i meni se to svidelo, ali klub nije imao neke ambicije, iskreno. Što mislim da je meni zadržalo tu neku želju za takmičenjem. Iskreno, kad vidim danas klinci se takmiče svake nedelje, po mom mišljenju, kad dođe do nekog kadetskog juniorskog uzrasta, da se prezasite. To sam vidio milion puta. Mislim da mora neki sistem da se napravi i u generalnom klubama, pogotovo kod nas na našim prostorima. Mislim da se baš mnogo klinci troše upravo i do kadeta kada dođu, on su već. To je moje mišljenje, ne mora da znači da sam ja u pravu, mislim ja tako gledam, ja sutra kad bi imao svoje dete, sigurno ga ne bi slao na toliki broj takmičenja, baš iz tog nekog razloga, da ne bude posle kad dođe u fazu kad on treba da bude sportista senior, da bude u fazonu ja ne mogu više, odradio sam već milion malih takmičenja, nije mi do toga, ali treba se takmičiti u svakom slučaju. Tako je počelo i onda je tako lagano, tek sam onda druge godine kada je ja provalio da tu imaju neki evropski kupovi, iz kluba su rekli kao ajde Braški ide na taj evropski kup, ja sam se tamo čak i dobro borio, u Zagrebu mislim da sam bio 7. I onda na sledeći evropski kup sam otišao, uzeo sam medalju u Rumuniju, što je tad bilo neverovatno, ja koji nisam ni znao da to postoji, jedno se ja takmičem negde u inostranstvu, uzimam medalju i mislim da sam jedini iz cele muške ekipe tadašnje ja uzeo medalju, niko nije i onda je krenulo tako evropsko svetsko prvenstvo i onda sam krenuo sve to onako ozbiljnije da shvatam, video sam šta se dešava tu i onda je sledeća godina bila bombastična, krenuo sam od starta, bio sam i kadetski juniorski prvak države u istoj godini. Mislim da sam u 3 nedelje uzeo 3 zlata. Kadetsko, juniorsko i prvi u Zagrebu sam bio i prvi na svetskoj rang listi za kadete i ta godina mi je pomogla. Stvarno mi je ta godina pomogla dosta jer sam bio 3. na svetskoj rang listi na kraju što mi je dalo financiranje i onda sam prešao u Partizan i onda smo mogli da radimo. Imao sam financiranje od Olimpijskog komiteta koje mi je omogućilo da se takmičim. Jer jako je teško bez toga. Ako niste u programu, ako ne ispratite svoju generaciju, mislim, to ovi borci s kojima sam se borio, to su Bekauri, Misuradze, Parvati, to su svi borci koje ja znam od mlađih kategorija s kojima smo se tamo susretali i mislim da je jako teško kad se to propusti da se to nadoknadi. Ima primjera, ali mislim da je to put koji mora da se prođe. Definitivno ništa bez finansijske podrške, jer sport je takav kakav jeste, traži mnogo sredstava i priprema i kampova i putovanja i suplemenata i ishrane i mnogo čega. Tako da, spominjali smo malo prije, generalno kod nas je situacija takva kakva jeste i sa budžetima, ali vi u Srbiji generalno imate dosta bolji program nego mi ovamo preko Drine i možete, koliko sam ja primijetio, da se isfinansirate i da godinu izgurate i sa učenjem i sa pripremama i kampovima. Jeste, kad ste u programu, to je tako, ali taj neki početni period je, ja sam, hvala Bogu, imao sreće, mislim, pored mene je bilo isto momaka koji su možda i bili, ne znam da su bili vredniji, ali možda i u tom momentu bolji od mene, koji možda nisu finansijski mogli da odu na turnire. Hvala Bogu, meni je otac to omogućio. Ja sam išao na te neke turnire, tamo sam se pokazao i tako je sve započelo. Zavrtelo se taj krug i onda smo krenuli toj prvoj godini juniora, ja i Nemanja Tomić, moj trener, da imali smo neki taj trogodišnji plan u prvom momentu da završimo juniore. Sad, bio je cilj te evropske medalje koju smo na kraju uzeli
i tu je bio početak i onda se sve nastavilo, ta priča se nastavila dalje, je omladinski judo klub prepoznao nas kao dobar tandem, kao nešto za budućnost, hvala im na tome stvarno i evo i dalje smo tamo i radimo jako dobar posao i eto došli smo do seniorske evropske medalje, prve u istoriji kluba, eto postali smo šampioni Evrope ekipa. Istorija se ispisala. Šta su dalji ciljevi? Znači, ove godine manje više si propustio voz za olimpijadu, ispred tebe je Majdov koji je, čini mi se sad, u top 5 ili top 10 je sigurno, ne znam sad tačno koji je na listi, on definitivno ide na olimpijadu ove godine, ali već naredni olimpijski ciklus vjerovatno je i da ćeš i napasti, da ćeš i stasat za olimpijadu. Pa dobro, Majdov je naš najbolji borac po meni ikada što se tiče rezultata, stvarno nema šta, mora da mu se skine kapa za sve. Isto tako, ti njegovi rezultati, njegovi jacini su mene samo gurali napred. Pokazatelj da to mi možemo da uradimo. Isto tako mislim da i klinci sad kad gledaju nas i Liga šampiona i Javić šampiona, sve nas zajedno, mislim da se steklo to stanje svesti da je to dostižno i da svi mogu uz vredan rad da dostignu to. A moji planovi su ništa ove godine, imaju i evropsko i svetsko prvenstvo isto kao i prošle godine, malo je zbijanije zbog olimpijskih igara, sve to pred olimpijske igre. Iskreno, cilj je to svetsko prvenstvo, stvarno da napadne medalju. Ja verujem čvrsto da mogu. Mislim sad, prvi cilj je Portugal. Sad, da bi olakšao sebi put na svetskom prvenstvu, mislim da bi trebalo da se kvotira malo više, da skupim neke bodove. To dosta olakšava, ne mora da se prođe uvek kroz najteži deo žreba, jako je teško pobediti 6 najjačih boraca taj dan. Tako da cilj je prvo Portugal, pa korak po korak do svetske medalje. Generalno, sport je takav i svako takmičenje kao svjetsko prvenstvo, jer manje više vi se svi poznajete i svi na iste turnire idete, mislim, u 80-90% slučajeva žrebovi su isti, samo zavisi od pozicije gdje će se ko nalazi. I to govorim za ljude koji ne znaju šta je judo i koji se nisu do sad upoznali sa takmičenjem. To je još jedan pokazatelj koliko ovaj sport težak i koliko treba i odricanja i svega da bi se osvojila jedna medalja na bilo kom takmičenju, a ne na svjetskom prvenstvu ili olimpijadu koja je najprestižnije takmičenje. Konkurencija je neverovatna. Stvarno, ja sad, kad pokušavam da objasnim ljudima zbog čega je to tako, ne znam ni ja tačno da objasnim zbog čega se ja bavim judom, zbog čega sam takav fanatik i zbog čega toliko još ljudi po celom svetu ima da se na taj način bave judom, kad ako nisi u top 20, ajde, nemaš neke velike financije od toga. Odricanje i financije nikako ne mogu da se poklope. Taj faktor nije jasan, ali to je ta lepota judo i stvarno je po meni i najlepši i najteži sport na svetu. Ja stvarno volim sport i pratim sve vidove sportova, ali judo, kad pokušavam da objasnim nekom da mi taj dan treba da pobedimo 6 mečeva u istom danu, da meč može da traje neograničeno dugo i neograničeno kratko, meč može da se završi u 1 sekundi i može da se završi 20 minutu, i da ti u svaki meč treba da odradiš zagrevanje u fullu, da budeš spreman, da ne možeš odradiš meč pa i da to traje od 8 ujutru do 8 uveče, kad staviš sve to na papir, to je neverovatno. Da, pogotovo što kada su veće takmičenja u pitanju, vi između prve runde i druge runde imate i po 2 sata, ako ne i više, dok dođete na red. I prvo treba da odradiš jedan preozbiljan trening kojem bi se neki čovek upalio i sutra ne bi mogu da ustane iz kreveta da bi izašao na prvi meč. I onda trebaš isto to, ako si Bože zdravlje prošao, da odradiš pred drugi meč. I ti već posle drugog meča i opet se ohladiš, onda opet moraš da odradiš neko pred svaki meč ti mora da odradiš neko mini zagrevanje, mini spremanje. A meč je tek priča za sebe. Meč ne može da se izimitira ni u jednom vidu treninga. Randori na takmičenju ne možeš da izimitiraš ni randorim na treningu, niti bilo kojem drugom vežbom. Tako da ta specifika judo je isto, ali zato i nosi tu neku draž i zanimljivost i prestiž.
Jeste i samim tim je jedan od najtežih sportova, što olimpijski, što u globalu, jer teško je, evo sad smo pričali. I naravno, ako padnete jednom slučaju da nije ipon, nema, pakujete se, idete kući, nema povratka nazad, nema rundi, nema golova, nema bodova dalje i gotovo je. Znači, ide se kući i medalja možda drugi put neki da se uzme. Ti si trenirao najviše od svih, jedan pogrešan trenutak, pogrešan korak, ćao. Gotovo sve. Ajde sada pređemo na pitanja koja smo dobili ovde. Srđan je pitao šta je ono što te pokreće? Ne znam ni šta bi odgovorio na to pitanje. Ne znam, neka unutrašnja motivacija da budem najbolji. Ne znam, sam sebi stalno zacrtavam neke ciljeve. Eto, sad sam u bazičnom periodu priprema i ne znam, želim da dignem tih 5 kila više nego išta. Želim da istrčim tu deonicu 0,5 sekundi. Zbog sebe nekako, želim sebe da pobedim, nikad to nije neko dokazivanje drugima, najviše se dokazujem sebi. Tako je od malena imam to u sebi. Ne znam kako sam to izgradio, stvarno, s time sam se rodio, ali to me najviše pokreće. Taj neki unutrašnji glas, kad legnem u krevet, ne mogu da kažem sebi, ja nisi dao sve od sebe, to bi me pojelo. To i ko te prati na Instagramu može da vidi, ti dižeš ozbiljne kilaže, nabacuješ i nabačaje i ono što vidim u teretani kad izbaciš, dosta za pohvalu. Da radiš do 90 kg, dižeš ozbiljne kilaže. Imao sam sreće, stvarno, upoznao sam nevjerovatnog kondicionog trenera Slobodana Šurbanovića i evo već 6. godina kako radim pod njegovim nadzorom. Nisu to više ni tolike kilaže, dižu ljudi više od mene. To je veliki broj ponavljanja, vežbi na pravilan način i stvarno od mene neke osobe koje kad je došla kod njega stvarno imala 2 leve noge, napravio čoveka za kojeg sad može da kaže da je pravi sportista i da može da izvede neke nevjerovatne stvari. I da je vice šampion Evrope u pojedinačno. Kaže, Aleksa pita šta misliš o lutkama za bacanje za judo? Što se tiče judo specifike je nevjerojatna stvar. Iskreno, ja koristim to već 6-7 godina. Ima raznih vrsta tih lutki. Stvarno, Bugari to prave. To su bugarske lutke. Bugari to prave, imaju sajt i stvarno je odličan kvalitet koža. Ne koristim onaj bili, on je na dnu težak, ima one lagere i on ima 35 kg, a tih 35 kg je koncentrizano u donjem delu, onda kad ga dižeš to pravi vagu i bude teže dosta i za te neke dizačke vežbe, judo specifika je stvarno zanimljivo. Sad sam od Aci Kukulja pozajmio i čak one pola lutke s gumom i onda sam krenuo i malo to da vežbam, jer sam ubacio taj neki levi uranage u repertoar i da ojačam tu poziciju. Nemanja pita motivacija, ajde to manje više smo i prošli ovdje u prethodnom pitanju Srđanu, ono šta te pokreće. Zanima ovako, mene lično zanima koliko kila u ofu imaš, kako ti imaš problema sa skidanjem? Pa do pre 2 godine imao sam problem. Iskreno nisam nešto mnogo striktan, to sebi dosta zameram, pod svim naporima popustim, volim da, što kažu, da čitujem, da se hranim nezdravo, ali stvarno se trudim da se hranim u poslednje vreme, baš u poslednje 2 godine se baš trudim da jedem isključivo meso, da smanjim unos šećera. Imam problem malo sa sokovima, evo i sad ih izbacujem, iskreno, stvarno volim da popijem sok, to mi je, eto, to sebi najviše zameram od svega što se tiče moje sportske karijere, ali stvarno se trudim. Trenutno sam na 97 kg, eto, trenutno sad dok sam u bazi, ali sad kako krenemo sa judom, mislim da sam već danas na vagi posle treninga imao 96, možda i manje. To dobro je. Ali iskreno se trudim da regulišem, da u trenutku sezone da ne idem preko 94, jer 94 je optimum
jer ima mnogo takmičenja. Ovi MMA borci, oni imaju jednu borbu u godinu dana i onda oni mogu da katuju, imaju jedan meč. Kod nas, ako skidaš mnogo kilograma, ti sutra ako odradiš prvi meč, ti možeš za prvi meč da budeš dobar, ali drugi meč kad se ohladiš, tebe kreću da hvataju grčevi, ti više nisi sposoban ni za što. Tako da kod nas ne postoje tolike velike, ne postoje tolike, ne skidaju toliko ljudi tako da se. Reci mi, i kukolj još uvijek nije na 100, ali je tu negdje oko 100. Pomažeš u programama. To je naša interna šala, mislim, ja stavno ga čačkam da li je preskočio 94 kg, jer kad je tek prešao u 100 kg, bili smo na nekom kampu u Mađarskoj i staje na vagu ja 95, staje na vagu on 94, a on u 100 kg. Sad sazreo je jako i ojačao je dosta. Mislim, legla mu je 100, sad je baš sazreo. Mislim da ima 101 kg, 102, vraćao se od Belmekena. I stvarno je ojačao, ima taj jak hvat, jak grip. Tu je dominantan dosta. To što se tiče njegovog prelaska, kad je tek prešao do 100 kg, s druge strane, ne znam, gledam Ademijan, koji se čini da ima 120 kila na tatamiju, on radi do 100, stvarno nevjerovatna razlika kad se uporede kukolj i Jaci se vidi kad ima 102 i 98, a Damijan na kraju takmičarskog dana ima tih 106, 107, Fonseca isto, a Aca na kraju takmičarskog dana nije jeo, dehidrirao je, ima 99 i onda 8 kg se jako vidi iskreno. Pogotovo Aca koji je visok, tanak, njemu se to baš osjeti. Hoćemo li za kraj neku poruku mladim borcima i koji tek ulaze u judo sport, da im neku motivacionu poruku pošaljemo? Ja uvek govorim jedno. Ako želite da budete najbolji, mora da radite više od svih. To je moja poruka, to se trudim i sad klincima u klubu da objasnim. Baš sam pre neki dan na kraju treninga, Tomić nije mogao, bio je bolestan, ja sam im držao neki trening i trajao je sat i po vremena, jer pred vrstu sam im rekao, momci, ovo je malo, mi smo se sad ovde sat i po vremena bacali, ali vi ako hoćete ovo da izvedete, to je malo vremena, mora da dolazite sami ovde, imate ovu salu, hvala Bogu, klub mi je omogućio, treba dolazite sami da se bacate. I baš sam juče došao na trening da odradim ja sam u salu i vidim klinci se bacaju. I baš mi je bilo nekako puno srce, tako da ako želite da budete najbolji, mora da radite više od svih. Mislim, to ne znači da radite glupo više od svih, ali mislim, treba da radite pametno. Sve se računa kao rad i taj rad na tome da taj rad bude kvalitetniji se isto svodi u taj rad na koji mislim. Tako da, samo hard work. To je to, ne bi te više zadržavao, sutra je Božić, želim ovom prilikom da ti još jednom čestitam sutrašnji Božić i da ova godina krene uzlaznom putanjom kako se i završila sa zlatom, pa da se 28. čujemo ponovo sa medaljom. Će Bog. I ja tebi da se zahvalim na pozivu, stvarno sviđa mi se koncept, mislim da je dobra ideja, mislim da mladi imaju šta da čuju, ne od mene, nego ja imam puno kolega u reprezentaciji koji stvarno imaju lepe životne priče, imaju šta da kažu na temu sporta i toga šta su oni prošli, tako da ti želim puno sreće i da ne odustaješ od ovoga. Hvala puno. Pa da zajedno krenemo u ovu godinu to nekom putem prosperiteta i uzlaznom putanjom. Darko, hvala ti puno, odjavljujemo se. Ćao. Živjeti.